Da, eto, čuli ste izveštaj Automoto Saveza, a sa nama ovog jutra u studiju je Andrijana Arnautović, član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke. Dobro jutro. Andrijana, dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Divno osveženje, jako lepo izgledate, moram da vas pohvalim. Ovako jutro mi rano ujutro. Ja sam inače rano ranilac, tako Varno. Da mi ne pada teško. Eto, baš lepo. Zovite mi češće u vaše... Dogovoreno. Evo, poslanici Skupštine Srbije juče su usvojili dopunu zakona o jedinstvenom biračkom spisku. Glavna promjena odnosi se na to da birači koji su promijenili prebivalište posle 3. jula 2023. godine neće moći da glasuju na novoj adresi na predstojećim lokalnim i beogradskim izborima. Kako komentarišete ovu promjenu? Pa, promjena je ova došla u skladu sa zahtevima prozapadne opozicije koja je učinila sve i prosto hirovito se odnosi prema našem prema državi, prema izbornom procesu. Oni traže neke dodatne beneficije, traže neke dodatne uslove, ne bili sprečili navodno izbornu krađu, a u principu radi se o tome da su politički inferiorni, da nemaju politički plan, da nemaju politički program i to dolazi kao posljedica svega ovoga. Režim se zaista trudi da im ispuni sve moguće uslove, ali pored toga bez jake infrastrukture, evo sada su predstojeći izbori lokalni u Beogradu i u opštinama po Srbiji, bez zdrave jake infrastrukture, bez plana, programa, što oni očigledno ništa od toga nemaju, teško će njima biti i vrlo je važno da prokomentarišemo da su oni naravno relikti prošlosti, upravo one prošlosti koje je Srbiju zavila u crno i Zoran Đinđić kao njihov najveći politički ideal koga slave, veličaju. Također je govorio da želi pošto poto da dođe do vlasti, ali bez izbora i naprosto okolnosti su takve bile, naravno znamo da je država bila iscrpljivan na ekonomskim sankcijama. Potom raspad Jugoslavije je bio takav kakav je bio. Mi smo bombardovani, zapravo izvršena je agresija na našu zemlju i okolnosti su bile takve da je ta prozapadna opozicija uz snažnu podršku zapadnog elementa ostvarila svoj krajnji rezultat, oteli su vlast. Međutim, danas je Srbija, čini se, nekako jača nego u tom periodu. Naravno, po pitanju unutrašnje politike ima mnogo toga još da se radi, ali dosta toga je urađeno. A to možemo i da kažemo da postoji zdrava opozicija koja ukazuje na... Upravo tako, da bi bila vlast zdrava, mora da bude zdrava i opozicija, ali ono što je najvažnije i mi srpski radikali što smo proklamovali, to je očuvanje najvažnijih nacionalnih ciljeva, očuvanje teritorijalnog integriteta naše zemlje, očuvanje Republike Srpske kao samostalnog entiteta, zaštita Srba, svih Srba u srpskim zemljama, u regionu i građenje što boljih odnosa sa Istokom, sa Ruskom federacijom. Pored toga, naravno, evo ja sada dodajem i sa Narodnom republikom Kinom, ali u ovakvim geopolitičkim okolnostima vrlo je važno, dakle, da ne uvodimo sankcije Rusiji, da razumemo šta se događa na frontu u Ukrajini i da budemo principijelni, jer Ruska federacija nama daje podršku u zaštiti onoga što je naše i svih ovih stavki koje sam prethodno navela kao tri prethodne nacionalne. Tako, to je nešto što čujemo i od vladajućeg režima koji kaže da neće nikad se, da će ostati pri svom principu, da neće uvesti sankcije Rusiji, da nikad naravno nećemo priznati lažnu državu Kosovo. Ja, izvinite, to nije problem. Ja imam jedno pitanje, pošto ste rekli da nam za dobar duel, dobro takmičenje treba zdrava opozicija. Imamo li mi zdravu opoziciju, pošto gledamo iz dana u dan da se oni međusobno svađaju, da je došlo i do napuštanja pojedinih članova opozicije. Šta mislite, kakvi će biti sada ishod nakon što se oni ovako međusobno svađaju i raspada? Da li će uopšte imaju ikakvu šansu sada na izborima 2. juna? Pa što se tiče beogradskih izbora, nisam sigurna da tu imamo zdravu opoziciju, ali što se tiče Republike, u svakom slučaju mi srpski radikali smo jedna ozbiljna konstruktivna opozicija koja je uvek interes države i naroda stavljala iznad ličnog i partijskog interesa i po tome se razlikujemo od svih i spremni smo da žrtvujemo sve zbog države i zbog naroda i naš lider je to odlično pokazao i ne samo borbom, vi odlično znate, u Haškom tribunalu, ali i svojim kompletnim političkim
doprinosom i naučno-istraživačkim radom upravo kojim je zaštitio i brani u perspektivi neke buduće generacije koje niko od nas neće poznavati. Na osnovu tog materijala će braniti srpsko ognjište i to je ono što je važno. A što ste pitali vezano za ovu opoziciju prozapadnu, od toga slaba vajda. Prosto ne ulivaju mnogo poverenja, ne ulivaju mnogo nade. Oni su ostvarili zapaženiji rezultat nego što je to bilo očekivano na prethodnim decembarskim izborima. Ali sve to dolazi negde kao posledica i raznih događaja koji su našu zemlju zadesili i one silne nesreće maja prošle godine, ali da kažemo neka unutrašnja nezadovoljstva. Ljudi možda su se na neki način i zasitili, žele i promene, ali nije svaka promena dobra i u tom smislu treba sada mnogo bolje da razmisle, ali neće biti, čini mi se, nekako ni potrebe za prevelikim mozganjem, imajući u vidu da su oni do današnjeg dana, a tek ćemo videti do 2. juna kakve će sve haose praviti i njihovi predstavnici uopšte nisu solidarni, nema tu nikakvog jedinstva, nema tu političkog stava. Ono što je svima njima zajedničko što se tiče te prozapadne opozicije, to je činjenica da su oni svi imaju antidržavne stavove, da su oni antidržavni elementi, da se oni nikada ne bore protiv nekih loših odluka koje stalno spominju predsjednika Republike Srbije. Dakle, čovek je personalno rešenje i u ovom momentu je predsjednik Republike. Ne možemo ga sada napadati na nekoj ličnoj osnovi i tražiti pošto poto da on ode sa vlasti. Ono što treba raditi, kao što i mi radimo, znači imate ekonomsku politiku, socijalnu politiku, penzionu politiku, jako puno problema na unutrašnjem planu, pojedinačno sve to možete napadati, ali oni... Njih to ne zanima jer oni... Oni nemaju konkretne napade, njihovi napadi su jedino nasilnički bili do sada, ali tako? Tako je, ali oni žele, dakle sve ovo što mi kritikujemo, oni to ne kritikuju. Jer oni žele da Srbiji ne bude dobro. Oni žele da ovaj narod pati, da ovaj narod strada, oni kažu u Srebrenici je bio genocid, oni kažu da je Kosovo nezavisna država, oni uopšte ih ne tangira pitanje Srba. Poslaćemo da... Ali i što se tiče Ruske federacije, naravno, zalažu se za apsolutan prekid odnose i Evropska unija, vidite i sami, da kažu povodom i ovih sporazuma koje imamo i sa Rusijom i Kinom, u momentu kada budemo tu da postanemo član Evropske unije, da ćemo mi morati da prekinemo sve odnose sa Istokom. A zašto bismo mi to radili? Prozapadna opozicija, znači, je apsolutno njihov eksponent, oni koji financiraju Aljbina Kurtija da pravi haos na Kosovu i Metohiji, finansira upravo njih da prave haos u čitavoj Srbiji, tako da mi moramo ostati dovoljno razumni i razumeti da jednostavno neke stvari ne mogu da se urade preko noći, ali da budemo strpljivi i da ono što radimo, da radimo za generacije koje tek dolaze. To jeste zaista teško, ali se isplati kad znate šta je ispred vas. A sad ćemo da pogledamo jedan prilog gde je voditeljka N1 saopštila vest da je nova demokratska stranka Miloša Jovanovića potpisala koalicioni sporazum sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine i građanskim pokretom Bravo za izbore u Novom Sadu. Novi koalicioni partneri do jučerašnjeg velikog patriote Miloša Jovanovića poznati su po svojim antisrpskim stavovima i delima. Pa da vidimo. Ne čujemo. Sloboda Novi Sad, Srpska koalicija NADA, koju čini Novi DSS i POKS, sve stranke koje su učestvovale na izbornoj listi Srbija protiv nasilja, kao i Liga socijaldemokrata Vojvodine i građanski pokret Bravo, potpisali su koalicioni sporazum učešću na izborima u Novom Sadu. Evo, videli smo i ovaj prilog. E sada, imali smo do juče
Miloša Jovanovića, koji se zalagao, da ne kažem u suštini, kao srpski radikali, a evo sada ulazi u koalicije. Da li to znači da on menja kurs da bi po svaku cenu ušao, da kažem, u vlast, osvojio bilo šta? Šta se tu uopšte dešava? Do juče, kažete, ali šta je bilo preključe? Dakle, Miloš Jovanović je dugi niz godina na političkoj sceni Srbije i kao član Demokratske stranke Srbije, koja je na kraju krajeva oslobodila tog Aljbina Kurtija iz zatvora, šiptarskog teroristu. Dakle, on je bio tu i nije mu to ništa smetalo. On je definitivno jedan čovek koji je u politici prolaznik, očigledno je veliki izdajnik. Njegova ova sadašnja koalicija sa Ligom socijaldemokratske Vojvodine, socijaldemokrata Vojvodine, šta može da kaže? Dakle, znamo svi za delovanje te partije, dakle, to su otvoreni fašisti i jednostavno njegov uopšte odnos prema politici je takav da on gleda svoje lične interese i prilagođava se u skladu sa svojim ličnim potrebama. On nema takođe nikakvu politiku, njemu nije strano da jedan dan govori jedno, drugi dan drugo, doslednost, principijelnost za njega ne postoje. Nažalost, to je ovako tragično, imajući u vidu njegovu biografiju, da kažemo da je kvalitetnije u odnosu na ostale predstavnike prozapadne opozicije i u skladu sa time očekivalo se od njega više, ali eto, to je što je. Građani će sada moći da vide šta od njega mogu očekivati. Ne mogu očekivati ništa drugo. Ono što je Vojislav Koštunica predstavljao prozapadnoj opoziciji u petooktobarskom puču, verovatno će to biti u perspektivi Miloš Jovanović, ali istorija se sasvim sigurno neće ponoviti, jer oni kao takvi jednostavno su veliko razočarenje na kraju krajeva, da vi možete da idete i sa kusim i sa repatim i da otvoreno, da bez razmišljenja se borite za da dođete na vlast, da biste pljačkali jer drugi motiv ne postoji i oni koji vas finansiraju znate da atakuju ne samo 10-20 godina unazad, već jednostavno to je jedna agenda protiv srpskog naroda, protiv ruskog naroda, protiv pravoslavlja. I mi se o tome u svakom slučaju moramo odupreti. On kao jedan sada već prozapadni kvazi političar je potpuno nebitan. A da li su se birači malo zasitili, eto da kažemo, i tog nasilja koji su nam predstavljali posle svakih izbora? Ja ne znam da li su neki izbori prošli, a da oni nisu divljali, rušili, ne znam kako bih više nazvala to njihovo ponašanje. I da na to sve dodamo da su zloupotrebili ove tragedije koje su nas zadesili. Da li su ljudi i birači sada svesni svega toga? Da li se možda zbog toga oni plaše, pa sad pronalaze, ja ne znam više koji zahtev traže da im se ispuni kako bi oni navodno izašli? Pa oni žele da dođu na vlast. Oni bi da dođu na vlast da ih dovede američki ambasador ili da ih dovede ambasador Velike Britanije ili svi oni zajedno da se ujedine. Kao što je Jovo Bakić u jednoj emisiji govorio, pa znate, mora da dođe do smene vlasti. A voditelj ga pita, pa kako to mislite da ovi preuzmu da ostvare veću podršku? On kaže, pa ne, mora da dođe strani faktor da ih sve postavi za sto i da im podeli nadležnosti i tako oni da se podele. To je jedino optimalno rešenje. Pa kako vi mislite, ni ovo ničija privatna prćija. Ovo je država srpskog naroda i naroda drugih narodnosti koji u njoj žive, koji imaju pravo da se izjasne na osnovu samo rezultata političkih stranaka i onoga što oni rade. A šta je ta prozapadna opozicija radila? Mi smo već smo videli šta je radio režim, videli smo. Doprinos Srpske radikalne stranke je apsolutno jasan i pojedinačno svake druge političke partije. Mi nemamo nikakvu bojazan, ali jednostavno postoji bojazan za Srbiju, postoji bojazan za upravo taj narod, koji kažete i uvereni smo negde da će već sada, posle svega ovoga, evo poslednjih samo 6 meseci od izbora, šta su pravili, kako su se ponašali, kako su ugrožavali institucije, kako ih nisu poštovali. Dakle, upravo oni ljudi koji proklamuju neke principe, oni se tih principa ne drže i
jednostavno što se tiče politike i sami znate da oni nemaju nikakvu politiku. Da. Kao što sam malo pre rekao da je došlo do raspada opozicije, oni se svađaju iz dana u dan. Tako imamo i novi obračun među opozicionarima. Tajkun Dragan Đilas, lider stranke Slobode i Pravde, besen je na dojučerašnjeg saradnika Miroslava Aleksića, šefa Narodnog pokreta Srbije, koji ga je optužio bojkotom izbora u Beogradu da podržava režim. U istom danu dve različite televizije, dva dojuče najbliža saradnika i dva potpuno suprotstavljena mišljenja. Do samo pre manje od mesec dana Miroslav Aleksić, lider Narodnog pokreta, bio je jedan od najbližih saradnika Dragana Đilasa i uz Mariniku Tepić njegova glavna uzdanica. Međutim, Đilas je podmuklo udario na Miki Aleksića i na društvenoj mreži X ostavio sledeći komentar. U istom danu smo Aleksić i ja bili na dve televizije, Insider i KTV. Različite televizije, različite poruke. Da ostane zapisano, nisam optužio one koji izlaze na izbore da podržavaju režim. Izneo sam stav da je to pogrešna odluka, ali i potrebu zajedničkog delovanja opozicije posle 2. juna, napisao je Đilas. Sa druge strane, lider Narodnog pokreta Srbije i poslanik Miroslav Aleksić, doskoro član koalicije Dragana Đilasa, napao je tajkuna zbog bojkota izbora u Beogradu, optužujući ga na taj način da podržava vlast. Prema njegovim rečima, alternativa neizlasku na izbore bilo bi povlačenje iz institucija u naredne 4 godine. 4 godine idemo unazad. Ne možemo sada da bojkotujemo Beograd, a da izađemo na izbore u Srbiji. Vlast se bori da preživi, jer ako izgube Beograd, izgubit će vlast. Bojkot je direktna podrška režimu. To bi značilo da predajemo Beograd vlasti bez borbe, rekao je Aleksić za televiziju Insider. Ništa novo, zar ne? Pa ništa novo. Suština izbora jeste da i onih koji učestvuju u političkoj trci da izađu, da se predstave najbolje što znaju, da se do poslednjeg momenta bore za podršku naroda. Međutim, oni hoće da bojkotuju, neće da bojkotuju. Oni imaju definitivno, nemaju nikakav odnos prema narodu. Ono što bi trebalo da imaju, oni imaju odnos prema, negativan odnos prema režimu i oni žele da budu na njegovo mesto, ali ne mogu u tom smislu da ni u kom slučaju da se porede, jer ovi nešto rade. Dakle, počele su, naša koalicija, hoću reći, na nivou Beograda radi, vrlo smo aktivni, svakodnevno smo na terenu, naši call centri rade, organizuju se skupovi, punktovi i tako dalje, deli se propagandni materijal i to je jedini način da vi dođete na vlast, jer jednostavno morate da se predstavite, morate da kažete ko ste, šta građani ste, da vas upoznaju. Šta ćete, tako je. A to što oni rade, više oni, ni oni, ja mislim, ni oni više da ne znaju i svaki komentar na njih jeste koristan da bi građani, ajde oni koji su revnjivi bili u nekoliko da shvate da je to potpuni promašaj, ali što se tiče nas, mislim da je to neozbiljno i niko ko pretenduje da se politikom bavi na jedan dugi rok, ko brine o interesu države, ko svoj narod stavlja na prvo mesto, ko sutra da... Zamislite kako bi oni podnosili ove pritiske što dolaze danas državnom režimu sa zapada. Dakle, oni bi ovako digli ruke, predajemo se, izvolite, da. Slažemo se sa svime. Tako da to je jedna promašena investicija. U svakom slučaju oni koji njih finansiraju će u jednom momentu shvatiti i oni znaju, dakle, da među njima nema pametnog čoveka koji bi mogao da privuče pažnju, čoveka od integriteta, tako da eto, to je u principu. Za kraj da prokomentarišemo, Srpska lista je saopštila juče da je na administrativnom prelazu Jarinje uhapšen Srbin Slobodan Miletić. Niko od članova njegove porodice nije upoznat sa razlozima njegovog hapšenja. Oni su naveli da je to hapšenje posledica sistematskog ugnjetavanja srpskog naroda, a ujedno i poruka međunarodnoj zajednici od strane režima u Prištini da će nastaviti sa progonom Srba ako ne usliše njihove želje i zahteve. Znači, ovo je, ja više ne znam koji u nizu hapšenja Srba, niko ne reaguje. Videli smo da su bili i pokušaj ubistva, možemo tako da kažemo, dece na Božić. Da li će neko reagovati? Pa, nažalost... Šta treba da se desi da bi neko reagovao? Pa, ne treba ništa da se desi zato što upravo Aljbin Kurti i njegova politička, ta nazovi politička kamarila, imaju podršku onih koji bi trebali da reaguju po pitanju ovog slučaja. Nastavlja se lov, otvoreno ću reći, lov na Srbe, ugrožavanje njihovih osnovnih prava, ugrožavanje njihovih bezbednosti.
svih mogućih ljudskih prava i upravo onaj zapad politički koji proklamuje sve te neke vrednosti koji nas tereti da mi ugrožavamo nečije prava u ovoj državi, upravo oni podržavaju kod Aljbina Kurtija takvo ponašanje. Nažalost, to dolazi kao posledica svih ovih događaja i odložene sednice vezano za prijem lažne države Kosovo u Savet Evrope. Aljbin Kurti pre svega mora da ispuni, da poštuje rezoluciju 1244, mora da se formira zajednica srpskih opština, moraju da se stvore uslovi da se taj prognani srpski narod, koji eto u Prištini je 99. godine bilo 40.000 Srba, a danas ih ima samo 15. 15 Srba ima u Prištini. Dakle, to je otvoren progon, vrši se etničko čišćenje, onako u tišini, na to svi ćute i jednostavno, i to je negde i nama poruka da i mi treba više da gledamo sebe i naše političke saveznike, ali definitivno dolazi do nekih promjena i u okviru Evropske unije. Vidite sada da smo dobili podršku i Nemačke i Francuske i zahvaljujući naravno diplomatskom naporu našeg državnog rukovodstva, ali polako, ali sigurno ne sme se posustajati i odustajati i mora se ostati čvrst u ovim stavovima, a naravno u ključnom momentu jačati našu ekonomsku poziciju, snažiti naš ljudski kapital da bismo danas, sutra mogli da se okrenemo savezu sa zemljama koje zaista jesu nama prijateljske, bratske, sa kojima smo braća po veri i koji poštuju naš teritorijalni integritet i prava Srba u regionu. I naravno, do formiranja Velike Srbije ćemo doći sigurnim koracima. Samo moramo ostati mudri i apsolutno mi srpski radikali podržavamo ovakav način borbe za Srbiju. Jer to dovodi do našeg krajnjeg cilja i realizacije našeg političkog programa. Hvala Andrijana što ste bili naš gost ovog jutra u studiju. Hvala vama. A mi nastavljamo dalje.